Priču o pola veka rudnika bakra Majdanpek, od 50 godina od zvaničnog početka rada rudnika bakra Majdanpek, danas u studiju Radio Majdanpeka također nastavljamo sa našom i vašom gošćom na talasima Radio Majdanpeka, gospođom Radmilom Lukić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Eto, priču o rudniku nekako u osnovi čine sećanja rudara, svih onih ljudi koji su terali te velike mašine, grdosije po kopovima, radili u flotaciji, u raznim pogonima rudnika bakra Majdanpek, ali nas je zanimalo da čujemo i onu drugu stranu. Naravno, nisu samo rudari i samo muški činili kolektiv rudnika bakra Majdanpek, već i jedan manji broj žena. Jedna od njih je upravo naša današnja sagovornica, gospođa Radmila Lukić. Pa pretpostavljamo da se i vi nekako onako malo drugačije osjećate ovih dana kada se približava taj vredan jubilej 50 godina, pola veka rudnika u kojem ste vi proveli vaš gotovo čitav radni vek. Jel' tako? Da. Pa šta je ono što vas prvo podsjeti na te neke dane, na taj neki daleki 25. jun 61. Neka prva asocijacija. Pa prva asocijacija je moj dolazak u Majdanpek. I viđenje Majdanpeka onako kakav je bio u to vreme. Nov, blistav, osunčan i, za razliku od Bora koji je uvek siv, bio je sasvim nešto drugo. I bila sam srećna što sam došla, a još srećnija što sam dobila posao koji sam dobila. A posao sam dobila na centrali Rudničkoj i jedan dobar deo radnog veka tu sam i provela. E sad, rudnik u to vreme bio je veliki gigant, to svi znamo, a centrala rudnika bila je kapija tog giganta. Ja sam na toj kapiji bila. Kroz nju su ušla mnoga preduzeća, i strana i naša, iz naše Jugoslavije. Odavde do zemlje izlazećeg sunca mnogih firmi je bilo. Ne mogu sad svih ni da se setim, a nisam se ni vraćala mislima da bi razmišljala koja su to sva preduzeća bila tu. Za opremu, za ovo, za ono, za rudnik. Ja o rudniku kao rudar ne mogu da pričam, ali iz moje vizure, iz mog posla koji sam obavljala, to mogu da kažem. E sad, Majdanpek je vrlo kulturno živeo u to vreme, bio je to mali Pariz, mnogo je bilo, kako bi rekla, stručnjaka, bilo je stručnih i kulturnih ljudi, školovanih, tako da je Majdanpek bio stvarno u pravom smislu mali Pariz. I ja sam bila srećna što sam deo toga i sad, posle toliko godina, ja sam također srećna što mogu da se setim toga i sećam se, ja mislim tih početaka se sećam uvek. Nije to meni, ako mislim na nešto od ranije, to mi je to. Raditi, recite. Umjesto mi da potražimo vas, pripremajući se za ovaj serijal emisija o rudniku bakra Majdanpek i o pola veka zvaničnog početka rada rudnika bakra Majdanpek, vi ste pronašli nas da. Doneli nam, zaista, ne znam kako bi opisala ovu razlanicu, televizija će to i kamera mnogo bolje da prikažu od reči. To je zapravo razlanica, slika Majdanpeka sa pečatom na kojem piše puštanje u pogon rudnika bakra Majdanpek i datum 25. jun 1961. Da. Zaista, pravi kuriozitet. Da, 50 godina sam čuvala to. Odakle vama ova razlinica? Naslovljena na vas, da. Piše gospođa Tanasković Radmila. Da. Kada Tanasković? Da. Meni Jovan Nikolić, zvani Zečka, to je moj zet, moja sestra sa njim je, i oni su došli godinu dana ranije u Majdanpek da žive i oni su mi poslali tu
I pozvali me posle ako hoću da pređem i ja u Majdanpek da radim. I to je baš ona tipična priča, neko je došao i onda je onda pozvao svoj brata ili svoju sestru. Tu su formirali svoje porodice i mnogi dočekali, evo, na sreću kao i vi i te penzionerske dane. Da vam kažem, mnogo je ljudi prošlo kroz Majdanpek, stručnjaka i to. I tokom života mnoge sam sretala. Sa nostalgijom se sećaju tih svojih početaka. A oni su posle škole, oni su uglavnom bili stipendisti, pa posle školovanja dolazili, dobijali i posao i stanove. Tu su osnovali zasnovali radni odnos i osnovali svoje porodice. Da, i mnogo, kako bi rekla, žale za tim vremenom, naravno ne bi oni mogli još ne znam koliko dugo tu da ostanu, jer svako je imao negde nekoga gde bi trebao da ode, ali se rado sećaju sa nostalgijom, baš i onda pitaju da li je taj još tu, da li, a oni su svi otišli nekim svojim putem i eto, dolazili su sa koferima, odlazili sa punim kamionima. Majdanpek je mnogima pružio mnogo i bio odskočna daska. Ali eto tako, bilo je i na sreću ostalo i onih koji su ostali, koji su svoju sudbinu i svoj ne samo radni vek, već i čitav život vezali za ovaj grad. Da. I na kraju taj rudnik koji nas okružuje i koji je eto hranilica svih nas svih ovih godina, a nadamo se da će biti i nadalje. Ono što se naravno učinilo zanimljivim, eto što nismo možda znali u pripremi za ovaj razgovor, rekli ste nam da ste radeći na centrali svojim glasom ostavili utisak na nekog, pa ste bili čak i nesuđeni spiker Radio Majdanpeka. Tačno, trebalo je, ali nije se desilo. Nije se desilo, ali ko zna zašto je to dobro. Ima, tako svako zlo ima svoje dobro. Svako zašto ima svoje zato. Upravo tako, ali zaista s puno razloga ste vi danas naš gost, zaista ste nas obradovali, pre svega zbog ove raznice koju ste nam doneli. I 50 zaista, godina je čuva. I znala sam da ću jednog dana negde nekome da je pokažem. I baš... Eto, na sreću. Ovaj mali doprinos za veliki jubilej. Eto, vi ste čuli naš poziv svima onima koji imaju dakle nešto što možda upravo obeležava taj početak rada rudnika bakra Majdanpek, bilo fotografiju ili nešto slično, i došli, pa neka to bude poziv i apel i drugima, dođu. Da se mi vratimo ponovo rudniku, bilo je to zaista neko lepo vreme. Pa je onda došlo ono manje lepo vreme, tako reći, sa rudnika, tačnije sa kopova, odjekivala je tišina umjesto zvuka mašina i miniranja. Pa kako ste se tada osjećali? Pretpostavljamo malo tužno. Pa tužno. Tužno je i danas. Sve se to, mislim, još nije došlo na ono vreme i na one događaje, jer... Ovo sve što je bilo samo se nastavlja, a dokle vidjet ćemo. A možda će jednog dana, kako je krenulo, možda će da bude i bolje. Kažu da zaista ima rude, da su veliki potencijali svuda oko nas. Da, kad su trebali da prodaju, onda su govorili da rude nema, ali to je samo bila priča, ipak ima ovdje dosta. Ima i na sreću, hranit će nas ovaj rudnik, izgleda još dugo, dugo. Daj Bože, Da, još neke generacije. Recite nam možda neke situacije koje se ovako posebno sećate kada su te godine provedene u rudniku bakra Majdanpek u pitanju. Šta je ono što bi mogli da, recimo, kažete tako je bilo nekad, sad nije? Taj odnos u kolektivu, druženje, sve se to pretpostavljamo mnogo razlikovalo od ovog današnjeg. Da vam kažem. Samoživlja, može se reći. Da, u ono vreme svi smo bili isti. Klasne razlike nisu bile. Da li sam ja službenik, da li sam radnik, da li sam čistačica, da li je onaj inženjer, apsolutno se ta razlika nije. Svi smo bili podjednako isti. I to je ono lepo vreme bilo. I svima je podjednako bilo dobro. Svima je bilo podjednako. Na sreću. Jer nije za neku utehu sada ako je svima nama podjednako loše. Da. Nažalost. Pa nije ni danas svakome podjednako loše. Pa to. Sad je penzionerima najbolje. Eto, pa vi ste jedna od rijetkih penzionerki koja to kaže. I zaista i to lepo čuti. A znate zašto? Zato što ja ne izdržavam nikoga, niti mene neko.
Moja deca su za sebe, ja sam za sebe. Da ja imam dvoje dece ili jedno na tu penziju, koje treba da izdržavam, što je vrlo česta situacija, nažalost, u vreme današnje. I ja sad mogu drugačije da pričam, a ima oni drugi. Ima i onih koji ne mogu tako da kažu da im je dobro. Meni je dobro. Meni je dobro, stvarno. Drago nam je da je tako i mi vam zaista želimo da vam još dugo bude dobro i da uživate u zdravlju. Pretpostavljamo da ga imate, tako pa nam lepo sada izgledate za svoje godine i nadamo se da će biti još lepih dana i lepih prilika da pričamo, eto, o možda nekom novom jubileju, možda o 60 godina Rudnika Bakra Majdanpek, zašto da ne. A onda nas možda iznenadite ponovo sa nekim lepim detaljem kao što pa ova raznica, mada teško, zaista, posle ovoga, teško. Pretpostavljamo da imate i fotografija dosta iz tog perioda. Imam. Eto, i to ćemo podeliti ukoliko ste raspoloženi kroz neku emisiju sa našim gledaocima. A meni zaista ostaje da vam se zahvalim što ste danas bili naš gost. Možda samo da vas pitam čime se trenutno bavite. Pišem. Poeziju, pretpostavljam. Poeziju pišem. Sad sam ispremila jednu knjigu unukovih bisera. I sad to je lijepo. Da, i to treba sad odštampam. Autobiografiju svoju sam napisala i tako, ne sedim džabe. Pa zaista jedan ispunjen je tako, jeste, život i u tim penzionerskim danima. I onda živim za dane kad će deca da mi dođu, kad će ja tamo da odem. Eto, uvijek ima neki smisao da čovjek... Naravno. Zaista drago nam je da smo bili vaši domaćini danas, da ste vi bili naša gošća i nadamo se da ovo jeste prvi put. Evo sada ste osjetili malo tu atmosferu u studiju Radio Majdanpeka gde niste počeli da radite, moglo je da se desi da počnete, ali eto, sticajem nekih okolnosti, svoj radni vek ste ipak proveli i završili u Rudniku Bakra. U Rudniku Bakra nemam ni jednu firmu, mislim... Preko toga. U Borušu sam radila, to je isto RTB bio, to je opet bilo rudničko, tako da srećna sam zbog toga. I evo, prilika je da ukoliko želite sadašnjim radnicima Rudnika Bakra Majdanpek poželite nešto za ovaj vredan jubilej. Pa želim svim radnicima starim da žive, još da dožive neke godine i da opet pričaju kao što pričamo. I kroz 10 godina, a mladima da dožive naše godine, pa da i oni o nekim jubilejima pričaju. Da dožive neke godine, pa da imaju i oni neki jubilej, kao što ga ja imam sad od 50 godina. Baš tako, a zajedno se nadamo da će, kao što smo malo čas rekli, ovaj rudnik koji nas okružuje dugo, dugo još biti naša zajednička hranilica. Da. Hvala vam, gospođo Radmila, što ste bili naš gost. Svako vama, dobro hvala. Vam želimo. Također.